zatim Rijaldu, ulazi Nadica, ulazi Sanja, ulazi Ermina. Nisu ozvučeni oni sa kraja stola. Ja naravno odmah krećem da se sađem. U tom trenutku ne može, mislim, ono kao kokošinjac, ne znam se ko koga i šta se dešava. Pritom sam ja taj duks uzela, to jest dobila od Kenana. On mi ga ostavio na krevetu. Rijalda ti je to baš onako zamerila i oko Kenanovog duksa ste se u više navrata sukobljavale. Pa to je bio njen problem koji je njoj smetao. Ja sam nju, ona je videla taj duks na krevetu i ja sam joj tada rekla, ako tebi to smeta, meni to nije potrebno. Ali bi mogla onda Ana Korać, na primjer, da kaže, e pa Jovani ne problem ako njoj smeta što sam ja Stefanu poklonila mazu. Ne, ja nisam rekla, to je njen problem, u fazonu baš me briga, nego je ona imala problem sa tim. Meni nije bio problem da ga je odmah dam, jer meni to ne znači, dečko je rekao da to njemu još ide bolje, jer je dobio da reklamira to za Instagram i da mu je još bolje da više za drugara nosi. Taj dva duksa je završilo kod Ane Bulatović i još jedan je, mislim, poklonio. Neću sada da slažem jednoj od drugarki. Najveći problem bio moj, ali baš kada sam ušla u vezu sa Stefanom. Tako da meni ovo sve... Čekaj, misliš da je Rijalda to planski tebi zamerila tek kada si ušla u vezu sa Stefanom? Ne, to je bilo... Bile su zamerke već na to, na početku, kada se to dogodilo, ali da se to ponovo produbljuje i priča, jer ja nisam imala novih po njima grešaka u vezi, pa onda ajde da prokopamo još nešto što neki ljudi kažu pretres Jovana Ljubisavljević, pa ne znam šta još je moglo da se nađe, da ja tu probam da objasnim i opravdam i onda automatski kako ustane 7 osoba na mene, to ne može da se vodi normalna komunikacija niti dijalog, onda ja krenem da se nerviram. Ako se sećam, ovde je Stefan, ne mogu da kažem, bio na Rijaldinoj strani, ne, ali se više razumeo sa Rijaldom. Baš kako smo vidjeli u klipu ili sam ja pogrešno shvatila. Pa dobro, tako je shvatio i voditelj i kada je to rekao da je očigledno, onda su svi rekli da, pošto je to voditelj rekao, tako da je očigledno. A ti voliš, moram da te pitam, na neki način da čuvaš stvari od udvarača, eto, imamo taj duks, imamo kačket. Ne, Kena nikada nije bio udvarač odmah. Ili imaš neki mini muzej ili kako već? Nemam, apsolutno, nemam nikakve muzeje. Neku postavku, izložbu da posetim? Nemam, apsolutno nemam, a kada bih htjela da skupljam od udvarača imala bih ja, ne muzej, nego bih imala dva muzeja, ali ja to ne radim, niti mi je Kenan nikada bio udvarač. Kenan je, opet ponavljam, dao to. Mislim, i za to postoji klip kada je on meni rekao da je još bolje da to neko nosi još za drugara. Također postoji klip kada sam ja taj duks našla na krevetu koji mi je Kenan nosio, jer je Alda u tom trenutku prolazila, rekla šta će taj duks njegov kod tebe, ili nešto tako u tom fazonu. Ja sam rekla, sedi da ti kažem. Ja sam mu rekla da je lep, on je rekao i prepričala tu situaciju. Ona je rekla, dobro, ne smeta mi, baš me briga, sećam se ko sad. A što je onda opet zasmeta? Negde li stvari po kući, to su njegove, ne mogu ja ništa da utičem. I ja sam tu duks tako postavila. Onda je to eskaliralo ponovo, baš kada sam ja imala dečka, ne bili smo ponovo mi došli u sukob do kog je i došlo. I još te proklete pare isto što smo raspodelili i kao da je meni to nešto značilo, mi to svakako utorkom na blackjacku potrošimo sa grupijem. Tako da, što bih prokomentarisala, sve ste videli i sve smo prepričali. E, prokomentarisat će te tweetove. Ok. Ste spremne? Jesmo. Baby Boo kaže... Darko, pitanje za potrčka Marka Đedovića. Zašto napokon ne priznaš da si od početka bila zaljubljena u Ša? Jesam, evo priznajem, konačno posle 10 meseci realitija u kome sam bila, razvela sam čoveka i otela sam mu devojku jer zapravo ja želim da budem sa njim. Dobro, da li je Sandra bila sarkastična ili ne? Prosudite sami. Kaže nam twitteraš Darko, pitaj Liju kad će u Bartulu imati dječji bazen za rumenog. To su inače bazeni Vladimira Tomovića. Ja prvi put čujem sad za to. Pa neću nikada. Nećete posjetiti tu turističku... Šta će nam, imamo svoj bazen. Atrakciju. U kući. Dobro. Šta ba kažeš? Kaže, pozivamo Jovanu da napravi Twitter nalog, malo da nastavimo sa druženjem nakon Narod pita. Razmišljaš o tome? To mi je i Dare predložio sad na reklamama. Nemam bre vremena, ljudi. Oću, ajde. Oću, zanimljivo mi je. Obećavaš? Hoću samo da malo da dođem sebi. Dobro, nećeš sad istog trenutka ili sutra ujutru, ali u neko skorije vreme vidimo ti na Twitteru. Neobično, obična, kaže, Jovana draga, svi prateš šta jedeš i piješ da bi shvatili od čega si tako pametna. To je razlog. A vjeruj, ja još plačem za tobom koliko si bila tužna što ti Vladimir uništio sočiva, a ti nemaš za druga, ali za parfem od 500 evra imaš.
Pa sada imam i za, taj parfem je imao 75 ml, a sada imam za onaj veći od 200. Mnogo je skuplji i jedno mi ga sad tamo u Jumbo pack. Zato sam danas je neko, ja nemam Twitter, mislim, ako ga je neko otvorio moje ime, nije moj. Danas je neko na Instagramu napisao, imaš za parfem od 500 evra, ali živiš u stanu 30 kvadrata i tako neke stvari. Pa da, ljudi se bave stvarima koje... Ja bih voljela da se meni život svodi koliko košta neči parfum i koliko kvadrata živi. Najiskrenije bih voljela samo da jedan dan odmori mozak. Ovaj moj veliki pametni. Lelo kaže, pitanje za Jovanu, zašto je toliko prekompletna, ima li recept, želim da i mene mrze jer sam iznad sviju? Pa ja ne znam ko su sviju, koji je to jezik. Dobro, ali ovo je pohvalno. Pa nek nauči srpski. Pa ne, ne, to... A kome je to? Dare, jel ti hoćeš isto... Pitanje za Jovanu, zašto je toliko prekompletna? Ima li recept, želim da i mene mrze jer sam iznad sviju. I tebi to nije ironija ili sarkazam, pa onda moraš ti na času neko da... Pa evo, ja sam te nažalost pročitala, ali kad naučiš da pričaš pravilno, možda ti i odgovorim. Dobro. Tijena kaže, kakav haos napravi jedna sasvim obična devojka, bravo Jovana. Neobično, obično. Može li nam Jovana opisati kakav je osjećaj kada uđeš u reality iz kuće jednog momka, a izađeš i useliš se u kuću novog? Pa ne mogu da objasnim zato što nisam izašla iz kuće jednog, jer sam neposredno pre ulazak bila kod sebe kući. A da li sam se uselila? Pa nisam se uselila. Boravim trenutno, ali nisam se preselila. Tako da ne mogu da ti objasnim, moraš da nađeš neku drugu ličnost da prokopaš ko je to doživeo, pa da ti objasni iz prve ruke. Dražićka, ako sam dobro pročitao, kaže Sandri Rešić. Sandra, pod hitno izvadi sočiva, navikli smo da se bečiš i da histerišeš. Pa to nema veze mačko sa sočivima. Mogu ja da se bečim i da histerišem sa sočivima, s naočarima, za sunce, za vid, sa čim god hoćeš. Ajme da se sikiraš uskoro. Trnovita ima pitanje za Jovanu. Odakle toliko samopouzdanje i prilično nadmeni stava? Do pre dve nedelje gledali smo te u totalno drugačijem izdanju. Koja Jovana je prava Jovana, pita se Trnovita. Trnovita, ja sam i ušla sa ovim stavom i nikada ga ne bih stavljala u prvi plan da to ljudi od mene nisu tražili i dobili. E sad, da li nekad preterujem i sama sebe uhvatim, ako gledam si, pričam Bože, kako sam samo ludskasta, ali stvarno ja drugačije ne umem da se borim sa nekim stvarima koje mi ne odgovaraju, da ne bih bila prosta, što i nisam generalno tako napravljena i sklepana i rođena, onda se borim time ironijom i sarkazmom, a jesam bila tužna, jesam bila to baš kako si me opisala pre samo dve nedelje, ali nisam imala pojma šta je vani, a sada kada znam, eto me na starom. Tijana Petrović kaže, molim vas, multi-asking pitanje za Jovanu, zašto večeras nosi pidžamu? Pa ja ne bih vređala ovaj lepi komplet D-line, tako da ovo nije pidžama, ovo je jedan lepi... S tim bi se složila, ovo je D-line, tako da... Da, tako da pozdravim za D-line. I ovo je jedan prelepi odevni komad, ako ti spavaš u ovome, svaka čast, ja ne bih mogla. Cicika Micika kaže, koliko... Ovakvo nadmeno ponašanje, cinizam i ironija umanjuju lepotu ove devojke. Pa žao mi je. Kada se bude javio neko ko je cicika micika prema meni, ja ću biti dupla cicika micika. Ako me vređa, dobit će to što... I ovo je blaža varijanta jer nešto sam danas... Nisam raspoložena kao prošli put kad mi je tu bio Stefan moj. E da vidimo da li će nam se sada javiti cicika micika ili neko drugi. Dobroveče.